Marko, ne znam, puni smo emocija. Tako. Ja sam razmišljao da stavim naslov subota kada je otišao Raške. Međutim, da se to nedvosmisleno i drugačije ne shvata, pa ću napisati naslov, evo tebi kažem, subota kada je Raška otišao iz Pirota, ali će se vratiti. Nadam se da će se vratiti prvo za Lazara, da kažemo, veliki igrač, veliki čovjek pre svega, veliki ambasador Pirota. Diko! To je sigurno po celom svetu priča za Pirot, za ove uslove i za ovu košarku. Poželeo bih mu puno sreće i ove sezone i svaku narednu sezonu, da li mi sarađivali ili ne, da osvojite njegove turnire, da igra što više. Dobar je momak i dobro prezentuje ovaj grad i svaka reč hvale samo za njega. Veliki čovjek i veliki igrač, moram da kažem. Ova utakmica je u jednom delu samo bila malo, da tako kažem, ozbiljnija u smislu oni kao uslovno ravnopravan protivnik. Inače, sve je došlo na svoje mesto. Tako, mi smo se dogovorili da maksimalno ozbiljno shvatimo ekipu Žarkova, kao što se vidi po rezultatu. Dogovorili smo se da ih spustimo ispod 60 poena, 15 poena po četvrtini, da bude, da odigramo odbranu, da se spremimo za nastavak prvenstva, da kažem. To nam je cilj, da u svakoj narednoj utakmici idemo na pobedu. Još ova četiri kola i da odemo tamo gdje nam je mesto, jer ovaj grad i ovaj klub zaslužuje mesto u vrhu tabele. Evo Dika dolazi, Diko, dođi Diko. Malo pre smo razgovarali, pa mi je on pobegao. Sa Sanelom smo razgovarali da bi Dika trebalo da bude, ja kako sam napisao, Veliki Dimitrije ili Novi Raške. Ajde ti ga promoviši, pa onda da s njim razgovaram. Neću, njegovo je samo da radi, da vredno radi, da vredno trenira, kao što i radi, zaslužuje svaki minut koji dobija, iskoristuje svaki minut kako treba i mislim da je stvarno velika budućnost pirotske košarke, tako da je svaka pohvala za njega, samo ne treba sada da se podigne, nego da nastavi vredno da radi i godine su pred njim i mislim da pirotska košarka dobije još jednog igrača za nas.